Jedan veliki hit, sigurno sam na radio, u radio Amneziji, u našoj zadruzi bit će kad Osman Karić dođe i kaže: varali me svi, pa možeš i ti, varali me. Moja ljubavi, varali me svi, pa možeš i ti, ne bi bio ni prvi, ni posljednji. Maja Nikolić sa nama. Dobro jutro, Majo. Dobro jutro, dobro nam došla. E, super ekipa, mnogo volim kad vidim moje kolege ovako lepe, ovako nasmejane. Jednog od najjačih menadžera u Bosni koji radi sa našom Janom. Jana, volimo te i pozdravljamo. Eto, tako, to Jana Kraljica. I pozdrav za Janu od nas. Ja moram... Majo, dobrodošla nam. Hvala. Izgledaš odlično, moram da te pohvalim. I ja sam tebe sad prvi put videla uživo. Kako prvi put kad smo bili na zadruzi, kada si bila u... A u žiriju, da, ali nikada nismo imali interakciju uživo. Uglavnom, stvarno odlično. Hvala sreću. Ono je drago mi ovako da sjedimo zajedno, malo da se ispričamo. Kao što si rekla, čim smo se sreli na hodniku, da raleta dijelimo. Da, našeg raleta Ratkovića pozdravljamo. Tako, tu je kompozitor jedan od mojih pjesama, dvije moje pjesme, veliki pozdrav za našeg druga. Mi smo se već s Raletom dogovarili na kafu, da idemo. Majo, možeš da nam se pridružiš? I samo da iskoristim, molim vas, mojoj dragoj Danijeli Karić, želim da čestitam rođendan i volite Maja, večera se vidimo na tvojoj proslavi, ludilo! Tako je, kasnije će Maja nešto ludilo. I Maja će da vam peva večera. Iako veruješ ti, više njoj nego meni, ako veruješ ti, onda nju i oženi. Majo, slušaj, kada sam bila klinka i te kako se sjećam, ti si Majo, neko koji je na festivalska pjevačica bio, jako si nastupala mnogo na festivalima, imaš oko 26 festivalskih nagrada, neko si koji je izdao 6 solo albuma, je li tako da sam u pravu? Preko 6 single, ali preko 20 sa onim hitovima sa festivalom. Tako je, upravo sam htjela to da kažem. Stvarno mi je drago što ovako sjedim sa tobom i što pričamo i što poznajemo zajednički dosta prijatelja imamo, sigurna sam u to. Kao klinka sam te gledala, sjećam se, City Record si objavio neku od hitova spotova gdje si kratko ošišana. To je to. Taj spot i danas dan pamtim. Dragane. Možeš li mi reći kako je došlo do tog spota, kako, čija ideja bila i... Uvek Dejan Milićević, on je za mene kralj i mag, bukvalno, vizualnog identiteta na Balkanu. Veliki pozdrav Deki od nas. Pozdrav Deki i ovaj Deki mi radi i sljedeći spot i novi set fotografija. I u svakom spotu on mi je recimo radio spot za Ako veruješ, kao Merlinka u vozu gde sam bila. Da. Gde je fantastično parodija Marilyn Monroe, film Neki to vole vruće. Tu sam imala drugačiju frizuru, drugačiji styling. Onda ovaj spot Dragane na kolima, također moj Deki. I naravno kao Jovanka Broz u spotu Svaki sam tren tebi suđena u velikom parku sa onom punđom kao Jovanka sa crnom kosom. Fantastično. Ti si neko koga sam ja lično vrlo često privatno ovako znala da pohvalim, da te mnogo ovako gotivim kao osobu. Mislim, sad, znaš kako ja to tako se izrazim, kažem, luđakinja ima onu ozbiljnu energiju, ludačku, jer ja sam isto prenos osoba koja... Ne, gledala sam te, samo ti zamenam što si izašla, da sam ja bila tamo, dobila bi od mene par šamara da te vratim unutra. Majo, i ti si pobjegla, ali nećemo sad o bjegu. Ma ljubavi, ja meni žao što nisi uzela novac. I meni je žao, ali Bože moj. Zamisli, sačeka do kraja, a ne uzme novac. Svaka škola se skupo plaća, ali... A ne, ali ti si mnogo platila. Izgubila si honorar za 10 meseci. Jeste, slažem se. To je mnogo. To je moja greška i ja se izvinjavam televiziji zbog toga. Ma ne to, nisam ti ja to zamerila. Ja zameram tebi što si izgubila lovu. Da, znam. To je super, izašla si prslo ti, ja znam. Niko ne zna ko nije bio u realitiju, da je to jako težak psihički moment, jer posle 20 do mesec dana nijedna osoba nije... Zamisli još pritisak kao ja nositi. Tako je, nijedna osoba nije navikla da živi u kavezu. Niko ne voli da živi u zatvorenom prostoru. Pa znaš kako, ja sam neko koja ljubite realitija iskreno i neko sam ko obožava taj fenomen realitija koji je na našem području i vrlo mi je zanimljivo posmatrati te osobe profilno, kako se postavljaju u nekim određenim situacijama. I zato hoću da pohvalim Boru i tebe. Da, hoću da vas pohvalim jer kad gledam ovaj reality sad, ovu šesticu, vi ste bili zlatni. Iz vaše sezone se izdvajaju ljudi koji imaju šta da kažu i znaju da pevaju. Iz ove sezone ja ne znam kog bih izdvojila da mogu da pohvalim. Hvala ti puno, Majo. Znači, iskreno. To su malo pre i Amera pitali,
da li neko za drugara Rojković može napraviti karijeru, nije imao odgovora. Na osnovu čega? Ne znam, ne znam ko mogao. Na osnovu čega, da, i koja podloga. Da, meni je žao što nema nekih novih lica, nekih novih, da kažem, da se istekli kao umetnici, kao možda glumci, kao pevači, kao voditelji, kao neki od novih za drugara. Ko je, ja to pričam, evo Irma koja radi, Rale Ratković je čovjek koji je napravio Zvezde Granda prvu, drugu sezonu, velike hitove Ceca, Tanja Savić, radi sa Irmom. Ne bi on radio sa Irmom da ona nije dobar pevač. Ne bi ti radio toliko kvalitetne pesme i bio na Pinku da nemaš kvalitet i da nisi dobar. Evo, ajde sad pričamo o, ja znam, 10 za drugara, ostali se nisu ni po čemu. Ja ne znam zašto ih drže tamo. Znam, ti si mene pohvalila, sećam se danas. Da, dobro pevaš. Ja sam malo, da, malo sam vaško u žustrija bila, mislim, to je za mene poznato, da ja tako imam taj jezik brzopleta sam i sve to stoji, ali vidjela si da nije nešto zlonamjerno bilo tada. Ti imaš dobru dušu. Ti si mene pohvalila stvarno i pamtim to i kažem ti, baš se kao klinka sjećam tih tvojih pjesama kada si... Divno. Da, da, da. I ti si neko ko možda naši gledalci ni ne znaju, ja čisto sumnjam da neko ne zna, ti si jedna od najboljih jazz pjevačica. A to jeste. Mnogi to ne znaju, da si ti jedna od najboljih jazz pjevačica. Ali da ne idemo na tu stranu, pošto u Srbiji najviše vole svadbe, krštenja, venčanja, gde Jana je kraljica, tako da se zna da Maja peva bukvalno preko 1000 pesama i narodnjake i proslave i bukvalno pevam sve. Također, ti si jedan ozbiljan reality igrač. Pa znaš šta, ja nisam učila da budem reality igrač. Nije. Tako je. Znači, znaš šta, kako kažu u Srbiji, reality igrač je onaj koji je iskren i koji kaže šta misli. To sam ja, izvinjam se, upravo htio da kažem za tebe. Koliko sam ja upratio, ona kaže što misli, baš ono vrijeme. Znači, i šta znači biti reality igrač? Samo kaže što misliš. Samo da budeš bez dlake na jeziku i da budeš hrabar. Tako je. I ja nisam naučila da lažem, zašto? Pa ja ne mogu da zapamtim posle 5 mjeseci šta sam rekla. Ne mogu, tako, to sam ja pričala šta, kako da se prisjetim svega, to ga molim. A toliko ne volim folirante, a u ovoj sezoni toliko foliranata, da evo ja sam odmah rekla, ovo je katastrofa. E, moram da kažem, brzo ćemo o tome, kad smo već kod, da kažu toliko foliranta, to će Maja da se zapamti gdje je stala. Imamo jednu našu rubriku koja kaže, hoću da kažem, zato da se pozdravimo sa našim, eto, gostom koji je bio sa nama, a Amar će da kaže nešto u kameru, eto, hoću da kažem, pa eto, nešto reći za kraj, u kameru, šta god. Evo. Možda si htio nešto da kažeš da se nadoveš? Htio sam samo da pozdravimo i Ređu iz ovoga druga sa Boom portala. Pozdrav, pozdrav za Ređu. Pozdrav za Rale, to naši koji smo, oko 5 smo na kafi. Pozdrav za Rale Tarasovića, ljubim te Rale u Irmu. I hvala vama na lijepom dočeku, na predivnom gostovanju, stvarno mi je bilo ugodno s vama, ovdje super. Ako nekad je to ekipa sjajna. Bora, mi se vidimo na nekim od svadbi, uskoro svakako. Ako Bog da. Amar Hodžić je danas bio naš gost i on ima šta da kaže, a da vidimo šta će Srbija da kaže. Jedan od najboljih menadžera u Bosni. Hvala. Šta Srbija ima da kaže, mogli ste da čujete, a sa nama je u studiju Ana, je Maja Nikolić koja će nam upravo reći šta ona ima da kaže. Treba da te kaznim, nego sva sreća što volim Anu Nikolić. Ne, treba se kažem Ana, Maja da priča o Ani. A to da, ali da ti kažem, volim Anu i podržavam i hoću da vam kažem da se radujem njenom koncertu u Areni. Da znaš. O, Ane Nikolić. O, da, ima koncert. Da to spomenemo. Ali moram da kažem, moj menadžer Saša Mirković pravi taj koncert i da najavim moju Arenu 2024. Da ćemo biti pozvani. Naravno, svi ste pozvani, pa bit će emisije, reklame. Bravo, Majo. Kaži, s kojim ćeš pesmom početi, ja znaš, ali to će ću... Znam. Uzmi me, neka nek se čude, ma uzmi me, neka si polude, budi moja, pređica do zna. Uzmi me, neka ljudi vide, poljubi me, usne nek mi bride, baš me briga, što će sve da zna. Ja kad se sve vratila si me, ovo je neka 97. 6. 97. Tako je, a 98. izašao CD. CD, tako je, ja se sjećam ovih klinac. Bio najprodovaniji CD. Tada je CD izdala, samo su jednom cvale ciklame, Isuse, taj CD na kome sam ja pevala prateće vokale, Nije monotonija, Beograd i moj CD. CD je te godine, možete proveriti u PGPRTS-u, bio najprodavaniji. To je sigurno. Jeste. Znam, čitala sam ja to, Majo, o tebi. Zainteresovalo me, kao što znam, kao što rekao da ljudi ne znaju da si jedan od najboljih jazz pjevača i neko koji je tek visoko inteligentan. Prije svega, ko prepoznaje odlične situacije i
Sigurno može da iskomentariše, da, profil ljudi. Mislim, nisam ja sad nešto posebno, samo ne volim folirante. Ali imaš iskustvo životno, što je najbitnije. To ti pričam, nisam neki psiholog nešto posebno. Da, da, ti bi sada mogla meni da iskomentarišeš ovo sada što se dešava, pošto smo rekli da si rekla da su dosta njih foliranti. Bora je očigledno zaboravila. Pa znači, ja bi ti nabrojala 20 foliranata trenutno u zadruzi, ali ono što ću ti reći, ono što mi smeta, je da se sad očekivala ulaskom Ane i zapravo baš počela intenzivno da pratim, da smo mi sad svi očekivali bum, ona je najavljivala da se neće pomiriti sa Zvezdanom, da će ona njega da kazni. To su bile natpisi na storijima, to su šerovali svi portali, njene izjave i devojka uđe i za dva dana se pomiri sa čovekom. Malte koga, ne. Ja, ono, znači, ljudi... To... Njena kuma rekla da je to taktika da on ne bi pobegao. Ma kakva taktika? Slušajte, ne radi se o tome, nego hoću da ti kažem. Slušala sam Kijinu izjavu i Kija je lepo rekla, pošto je Ana zvala moju kumu Vanju i ja znam pozadinu svega, ja ne želim da dam komentar o njoj, zato što bi ja inače uvek bila na strani žena, ali ovog puta, pošto znam pozadinu, ne želim da dam komentar o Ani. Bravo Majo, znači nisam jedina. Nisam jedina, ali ja moram da komentar da dam. Tako je, ali ono što meni smeta je da, znaš, ti dogovori, oni zaista misle da narod nema mozga i oni misle da mi ne pratimo to, mislim, odmah provališ da je dogovor između njih dvoje. Da su nešto već pričali. Znači, oni su se dogovorili između sebe šta će biti, da on nju prevari. Kako ga tu voli, molim te? Pazi, to je jedna zavisnička veza, dvoje bolesnih ljudi, razumeš, koji se dogovaraju i na opasan način su uzeli, ja sam čula da je uzela ogroman novac, gde neko to ne može za 10 godina pošteno da zaradi, od plate, normalne plate, i devojka je uspela svojom pričom, a ponaša se drugačije, da uzme dobar honorar i da uđe sa nekom cifrom o kojoj pričaju i sasvim se ponaša drugačije. Ali sada se boje kao zvučiš... Ja bih volila da neko uđe da raskrinka njih dvoje, da se to vidi da je dogovor. A pa meni ne smeta kogod, da li je kuma, neko ko ih poznaje, ali je mnogo glupo što od Anđele prave, Anđela je stvarno ispala žrtva. To sad te, da li Anđela ispada onda žrtva? Da, jeste, Anđela je žrtva. A i svog ugla da li jeste, ti zna da nemaš dlaku muziku. Anđela jeste žrtva, zato što devojka se zaljubila, još se bori za ljubava, njih dvoje prevaranata igraju igru i on kao, meni je žao što ona pati. Nije ti bilo žao pre nego što je ušla, što je cela nacija i tvoje dete i što su svi to gledali. Mislim, to su strašne stvari. I pritom, nije problem oprostiti mu, nego, hoću nešto da vam kažem, zašto Anđela nije žrtva? Zapamtite, nije žrtva zato što je Zvezdan ostavio Anu, odnosno, pardon, Ana ostavila Zvezdana zbog Aleksandre i javno objavila još tada, mesec dva ranije, da ga je ostavila zbog Aleksandre. I kakve veze sad ima Anđela za njegovu neverstvo? Pa ja ti to pričam. A pazi, zašto je folirant? Družiš se sa Aleksandrom. Tako je. Sa tom istom Aleksandrom sa koju si pljuvala, recimo. Kome je još prišla? Slušaj, Zorica Marković koju je pljuvala i rekla svašta o njoj. Imate čak na njenom Instagramu šta je pričala o Zorici. Da, da, da. E, i pogledajte, ona se sad najviše druži sa Zoricom Marković, sa Aleksandrom, sa svim ljudima koje je pljuvala najstrašnije. Možda je to njen plan o kojem je nekom pričala. Ne, to nije plan. Ona nije toliko inteligentna da bi imala takav plan. Vidi se da je nesnađena i nije to dobro odigrala. Ona kaže da on je nesnađen. Malo prije smo na klipu vidjeli da je on kao nije nesnađen, da se on totalno pogubio. Ne, on se nije pogubio. Jer se sjećate rečenice kada joj je rekao, i to su portali objavili, pa neće valjda zadruga neće valjda petica da bude jača od šestice. Neće kao petica da predmaši šestice. On se već takmiči. To je bilo juče, juče, bravo, bravo, bravo. Da, znači kako vam nije jasno da je toliko providno i da su njih dvoje, meni su njih dvoje toliki promašaj, ali pazi, oni su namazani jer su uzeli dobru lovu. Da, moram da prekinem, zbog čega ti ljudi, evo jedna poruka je stigla, evo prvo da pozdravim baka Zorule i mama Milu, veliki pozdrav za njih. Veliki pozdrav. Poruka stiže od Milanke za Majo. Majo, mnogo si lepa, pametna, govorljiva, jednom rečju za sve si sposobna. U male nogu si nastupila na televiziji i ostala i dan danas. Tako je. Boru, neka ona bude češći gost kod vas, pozdrav svima i najviše Maji. A mi odmah idemo da najmo jednu pesmu od naše sljedeće gosti je Barbie koja će ovdje da dođe, da se mi pripremar ćemo opšte narodno veselje napraviti ovdje sad sa malim. Može, šlećat ćemo malo. Idemo jednu pesmu i vraćamo se. Može. Prvo.
Toliko su je spominjali u zadruzi da su jedva čekali da vide njen spot. Da li zbog take, da li zbog nje, sa nama u studiju je Marina Barbie. Marina, dobro jutro i dobro nam došla. Evo, mi smo ostali svi, u jednom dahu smo gledali, ja sam gledao peti put spot, još sam ga šerovao, Taki naš u spotu, evo je Maja isto to komentarisala. Pozdrav za našeg Takija, koga ja volim i nije mu lako jer se nervira svaki dan. Taki, čuvaj srce, ja ti znaš da volim majče i sve si u pravu, sve što si rekao, ne treba je veći kritičar od tebe. Tako je. Evo, pitamo Marinu, možeš nam reći kako si došla, evo, ko ti je radio pesmu, ko je radio spot i kako si došla na ideju da snimiš sa Takijem? E pa ovako, pesmu je radio Aleksandar Kobac na ideju da snimim veliki pozdrav za Kobaca, naravno. Kobac je radio preko 40 pesama. Kobac je velika legenda i kralj muzike. Pa došla sam na ideju da snimim spot sa Takijem, iskreno ti kažem, i zezanja da se tako desilo. Čisto ono nešto, kuckali smo, mi ja njega pitam kao, ali bih ti hteo biti u mom spotu? Kaže, da, kada? I kažem, za dva dana. Može, dogovoreno, i to je tako. E, to je profesionalac, to je stvarno Taki. Jeste, stvarno svakom u čast. Ja sam volao da Taki uđu u reality. Pa, Taki bi... Bilo bi top. Da. Mnoge bi dole dočekale Taki da uđe. Jer on je jako strog, ne bi nikad bio na Majinoj strani. I on je jako strog, to je drugo što Maja neće da ga sluša. Ja ga isto mnogo gotim, aj gotim Maja. Ali Taki je toliko zanimljiv u privatnom životu da bi on unutra pravio lom. Verujte, masnio car i ovaj ćelavi zvezdan nisu nikakvi frajeri. Taki bi maznuo sve ribe u reality. I ja sam sigurna u to, pogotovo tako kada je puno entuzijazma i pogotovo te sve situacije koje su se desile, pogotovo između Maje, Filipa i svih ostalih, te kako bi on njima naplatio sve to. Ali moramo, Marina, da kažemo, reci nam, eto, ko je pjenica u ovom spotu, u ovoj pesmi i, da kažem, to kažeš, Kobac je radio, ko ti je radio spot i to? Spot mi je radio Vuk Protić, veliki pozdrav za njega. A pijanica... Ko je dao ime pesmi? Pijanice su sve pijanice. Jer voliš ti malo? Bojemi. Nekad kad izađete ono kao bojemske se popije. Pa ko ne voli svi? Pa ko ne voli, pa normalno. Zamisli, odeš u kafanu do 5 ujutru i piješ vodu. Zamisli to, to je prosto nerealno. Ali Majo, ja moram kažem, kad odeš u kafanu, ni u jednoj kafani ne može da prođe da se ne opeva ova pesma koju si ti spremila, pa evo da čuju naši gledalci. Ajde. Usnila je ljubav sana. Na kraju tunela. Bravo, bravo. Okay, ovaj tekst za Grenjera, molim vas da se predstavi, eto, možda predstaviš tvoju koleginicu za harmonikom. Eto, jako retko da dođe neko ovako... Moderna devojka. Modern styling, kao neka rockerka u fazonu obučena, a sviran harmoniku. Predstavi se, molim te. Evo. Metal i to. Da. Ja sam Sanela Milovanović, dolazim iz okoline Požarevca i bavim se dugo u muzikom. Muzičke porodice. Braničevski okrug, zna se, najbolji muzičari i tako nema tu. Iz kog si kraja kod Požarevca? Boževac, tačnije. Kako ne bi znao, kako ne bi znao, eto, veliki pozdrav. Eto, tu su blizu i teniski tereni kod Petroca na Mlavi i tako znam. Da, i tu sam pevala. I tu si pevala, tako, u spinu, ali tako? Tako je. Tako, eto, Maki, znam, to su bile te godine kada nije mogo ni tu, pazite, u Požarevcu i tako i u tim mestima gde ljudi
znaju šta je muzika, ne može svako da peva. Ne može, kažu, to Maja, su ozbiljna mesta. Jazz glas, a peva sve. Boga me, Maja se tekako prilagođava i tekako ima ozbiljan jedan repertuar i drago mi je zbog toga. Ali ja volim muziku, da, meni je to normalno da neko ko je dobar pevač da peva sve. Tako je. Pa, jesi, Maja, ali malo zeznuto, ne znaju to ljudi kad imaš Thriller, ovaj ukrasone. Znaš što ja volim, što je hiperprodukcija kiča i neukusa? Zato što meni trebaju svi ti ljudi da bi oni ljudi koji su kvalitetni prosto izašli na površinu. Jer ti kad čuješ 100 nepevača, onda kažeš hvala Bogu da postoji, ne znam, jedna Maja Nikolić, jedna Jelena Tomašević i tako dalje. Marina, koju tebi pesmu najviše tražu kao fani? Odmah nam, ne mora da kažeš koja, odmah možda je opevajte da čujemo. Ajmo. Ajmo. Pa će posle Maja isto. Eto, možda. Slobodno, mislim, harmonika, ako ti je lakše da sviraš kad Bogu svi... Da, onda možeš posle seneš. Majo, možeš ti još neki narodnjak da nam otpevaš ovde? Idemo. Šta god. Eto. Sve. Idemo brzu pesmu za dušu. Irma, možeš ti priključiti se slobodno. Ekipe i društvo sa Zlatibora. Tako je. Tako je. Nisam bila. Ja ću iskoristiti Boro da pozdravim moju Biljanu Nenadović, koja sada za moj novi spot sprema 9 korseta, Betty Boop, donja crta handmade, handmade, i žena koja bukvalno kreira korsete za moje telo. Svaka čast. Hvala ti, Biljana. Ovo lepo izgleda stvarno i... Da. Majo, ja mogu ti kažem, teo sam malo prijatelj poklonim, stanim ti je fenomenalno. Grmi, Majo. Evo, jedna poruka je stigla, evo to zanimljiva, sad ne znam da li šala ili šta, već je zakap, evo, kaže, da Boro pita i devojku koja svira harmoniku, da li ona peva pesmu Deda i unuk, vrh, vrh, ova je pesma, ali ti pevaš tu pesmu? Ne, ja ne pevam. Ali si u toj pesmi nekoj, Deda i unuk. Možda su te pomešali sa nekim, nije ona, eto, ja ne znam, kažem, vrh, vrh, ovo je pesma, pozdrav iz Leskovca. Pomešali ste, eto, sa Nelo, ona inače, imaš bend svoj, radioš na Kimio? Da, radim, imam i svoj bend i sarađujem sa dosta, imam neke snimljene pesme i sa našim poznatim koleginicama, naravno narodnjacima i tako. A Marina, evo ti gde nastupaš, da ljudi mogu da te čuju, da te vide u narodnom periodu negde? E, Boro, pa ja sam ti svuda pomalo. Uglavnom? Ljudi ovako, na privatne zabave, neka kafana, neki disko. Privatne zabave, diskoteke, sve. Sve. A šta kaže, hoćeš Takija voditi sa sobom na nastupe, neke su te pitali već ljudi, šta su ti, kako su komentari bili, što se spota tiče?
Jesu. Ja vodim i ja vodim Takija. Takija je stvarno divan. Takija je ozbiljno divan. Zašto da ne? Takija, samo javim. Takija, ja pevam tu, Takija dolazi. O, priču vam, on je mene sa nekih 17-18 godina, bio je šef obezbeđenja na Kalemegdanskoj terasi, redovno vozio kući svako jutro u 5. Ja kažem, Takija, ja opet moram da te maltretiram. Taman, posla, Maja, hoćeš da mi pevaš u kolima? Hoću. I pazi, Takija za njegove uši, ja bezbedno stignem kući. Tako da je Taki stvarno veliki šmeker. Jeste, yes. Gospodin za mnom. Majo, evo, gledoci kažu, koji bi savjet dala na, evo, Marini Barbi kao iskusna koleginica, kao neko ko već toliko godina na sceni, koliko hitova ima i pesama da opstane na estradi i kako da nastavi dalje za snimanje pesama, neki savjet da daš? Pa vidi, savjet je što bi dala svakoj pevačici. Mislim, nema savjeta, sem da bi opstala na estradi, potreban je hit i potrebna je dobra pesma. Pa, trudi se, jer ja zašto snimam stalno, ali posle Varali me svi nije bio neki mega hit, a Rale Ratković upravo radi na tome i obećao mi mega hit, kao što je radio i duet Ceci, Saši Matić, tako dalje. Znači, jedini savjet je da pesma otvara sva vrata. Što se ostalih stvari tiče, svi koji žele da se trajno bave pevanjem, uvek uzimajte godišnje, uvek mesec ili dva dana časove pevanja. Jer to su vežbe koje vi naučite i onda sami kod kuće. Vežbe disanja, tako je, ne samo vežbe disanja, već prosto vežbate da bi glas trajao, da možeš da pevaš dva ili tri dana, da ne promukneš. Kao fudbaleri što treniraju, tako i pevači. Tako je. A to je više do disanja, grlo je mišić. Grlo je mišić. Mišića je dijafragma. Dijafragma ti očuva nekako grlo da ne bi promukao zato što pravilno dišeš. Meni je jedan stari kompozitor. I to si upravo. Kafana jako kvari glasove ženama zbog nikotina i tako dalje, zbog onog dima. Tako da uvek je potrebno, evo, Zlatibor, Kopaonik, ili ja imam stvarno hiperbaričnu komoru, uvek negujte glas posle nekog nastupa. Negujte glas, jer glas je organ koji jako brzo gubiš, naročito pevajući u kafanama. Tako, pa jedna, ja sam često znala kolegama, tako muzičarima, da kažem, ono, ljudi, nikad, nije nam nikad grlo isto postavljeno. Može ko što hoće da priča, kao ja sad pjevam odavde, pa pjevaću sutra. Kako da ne? Ne znaš prvo kada žena na koju si nogu ustala. Ja mogu da djeti pevam i na nozi bez ne znam, svaka čast, tebi bude, ja ne mogu, ja iskreno kažem. Znaš ko je bio zadatak na panju? Nekad mi dođe ovako, neko čekaj, Majo, da završi. Da. Svaka čast. I odmah pevam, pazi. Ma ne ima to, Majo, veze sa tim, pjevam ja odmah, Majo. Nego je bit u tome, ne mogu uvijek istu intonaciju. Ako lupam, boli me stomak, boli me zub, boli me glava, ne može uvijek istu. Ma kogod kaže da može, malo laže. Malo laže, drage gledalci, da ja vam ovdje to kažem ovako iskreno. Ako je kod vas drugačije, vi ste onda jedinstveni slučaj. Ja moram samo da kažem da nemam problem. Ali muzičari previsoko znaju da sviraju i poveruju pjevača. Lako je tebi pritišćeš tam. Ali naše grlo treba čuvaš od tako. Na farmi su pravili izazom. Pa iskreno ti kažem, ja nemam problem. Ja već 5 godina pevam svako večer, tako da... I vidi se, nikad nisam imala problem sa intonacijom. I kako održavaš, kako održavaš glas? To pa da nam kažeš. E pa hvala Bogu, sve je super. Čim pevao svako večer, to je jedna vrsta treninga, tako, Majo? Najbolje na poslu se... Majo, reka da se treba trenirati, ja mislim isto. Na glasu se radi, ljudi, kao što Đoković trenira, zar vi ne vidite da on trenira svaki dan? Još nikad. Zamislite pevača koji ne neguje svoj glas. Znaš li da on, Nova, kako naši gledalci nisu znali, je uvijek na nekoj ishrani, to jeste dijeti. On, bukvalno, ne jede po 18 sati. Da, da, znam. I tada jede u isto određeno vrijeme, da bi njegov organizam spojeo, to jeste istrošio masne naslage. I svaka mu čast na toj disciplini, vrlo me je zanimala njegova ishrana i na koji način on to je rezultate. Postoji knjiga, ljudi mogu da kupe njegovu knjigu. Da, odlično. Ali što se tiče pevanja, ne može baš svako da peva. Pevati u kafani uopšte nije lako, to je rudnik, to je krvav posao. Jako teško, nisu to koncerti od sat vremena i dva, kao velike zvezde. Ne znam, vide nas u areni, u Sava centru, otpevaš 2 sata, ideš kući. Ne, u kafani zaista moraš da ispečeš zanat i da čuvaš glas, jer to, za mene, to nije posao za ženu. Divim se Lepi Lukić, divim se svim pevačicama, evo Vesnu Zmijanac obožava, u dva Jelena i dan danas peva i toliko dugo, znaš ti koliko ti treba treninga i kilometraže da bi ti 50 ili 40 godina pevao, a da još uvek imaš instrument. Ali zato ja hoću s ovim predivnim damama da me otpevate još jedan miks da je užem ovako kao da sam u kafani da naručim jednu pesmu. Može na pesma Marina, ti počni, tu je to naša Maja i tu je Irma da zapevate Tebe sam volao.
volela tebe i nikog više. Može to? Ajde. Avlije, Avlije tebe jednom. Tebe sam volela i za. Adu. Ajde, može. Adu. Ne može, Adu. Kako ne može? Ja prvo sad. Avlije, Avlije, u nebe kara, šaljem ti pozdrav preko drugara. Avlije, Avlije, u nebe kara, šaljem ti pozdrav preko drugara. Tebe sam volela, tebe niko više, dušu da otvore moju, i tamo i ne si ti šaljem. Tamo ime ti piše. To. Ajde, to jedno. Po strofu, refren ti, Barbi. Koja će prva? Ej, nema te, zora cvanula, suza kanula je. Šapat vetrova, oda doziva te. Srce moje, violina, što je diraš kad ne znaš da sviraš? Nemoj da kvariš najlepše zvuke, mesto pesme, začućeš jauke. Srce je moje, violina, što je diraš kad ne znaš da sviraš? Nemoj da kvariš najlepše zvuke, mesto pesme, začućeš jauke. Ej, gde si ti? Celu noć sam plakala, plakala i čekala, čekajući zaspala. Hajde! Moje srce sreću ne krije, evo meni Boga bekrije. Cele noći luto pa se napio, dobro mi se vratio. Moje srce sreću ne krije, evo meni Boga bekrije. Cele noći luto pa se napio, dobro mi se vratio. Bravo! Majo, zašto ti ako deluje na prvu, Majo, može da, može ovo da. Evo vidiš, ovo su neke pesme bez koje kafana ne može da... Ja pevam neke druge stvari, ja pevam, ne znam, Silvanu i to. Može. I onda te neke repertoare ne znam baš. Majo, možeš neku Silvanu. Ovo mi lepo si ti ovdje, Majo. Evo neće mi ja. Ajmo. Malo me uvo boli iz doma, ali idemo jako. Tako. Život bez sebe dragi, kad drugu ljubav ne želim da imam. Sanjam te sanjam, skoro svake noći, samo si ti u srcu moj. Sanjam te sanjam, skoro svake noći, samo si ti u srcu moj. Noćas mi srce pati, noćas me duša boli. Teško je, a se voli da ostaneš sam. Noćas mi srce pati, noćas me duša boli. Teško je, kad se voli, kad ostaneš sam. Tako je. Kad ostaneš sam. Evo,
Ja sam jedina pevačica koja ima duet sa Tozovcem, jedina žena. I možete pogledati na YouTube-u, pesma se zove Volim, izdate za vrlo. Bravo! I Tozovac je meni zapravio pesmu Sivanini koju imam pisao za Silvanu, Ciganine ti što sviraš. I ja. Dobila sam pravo da mogu da je snimim. Može da jedno specijalno za naše gledalce. Može, i da je ja otpevam jer je Tozovac naročito volio da u Maderi smo sedeli do 6-7 ujutru. Pevali zajedno, on je pio, ne znam, dobro vino, išli smo zajedno, radili svadbe, neprestano. I Tozovac je mnogo volao kad mu za dušu otpevam, onako pusti suze jer je mnogo volao Silvanu, kad mu ja pevam Ciganine ti što sviraš. Tako će Maja... Jako je lepa pesma. Ciganine ti što sviraš i posle će nam Barbie opreti, nadovezati si jednu pesmu koja ona god bude želela i polako ćemo da se pozdravljamo još malo. Ciganine ti što sviraš, ti što moju dušu diraš, da li znaš za teške boli, što moj dragi drugu voli, da li znaš za teške boli, što moj dragi drugu voli. I nekad sam bila ja srećna i voljena, dok druga žena nije moju ljubav uzela i druga ga miluje, on za njom luduje, a moje srce usamljeno za njim poluje. Majo, fenomenalno. Barbie, izvoli i ti isto neko tako malo za dušu. Neću sedeti u kući da sakrijem tužan život svoj. Neću da me pitaju za tebe i zašto nisi više moj. Neću da me pitaju za tebe i zašto nisi više moj. Molim te, pusti me da nađem srcu lej. Svati me, neću više da ti budem druga, a tako želim čusto da te zagrlim i bar još jedno oči da ti živo, stvarno, ja ne znam šta da kažem ovoj Majo, ovoj Barbie, svaka čast Majo. Eto, možda te pitam u narednom periodu, kažeš, koncert je sledeće godine, tako veliki koncert. Koje je to? Upravo radim pesme u studiju sa Raletom Ratkovićem, 8 pesama, spremamo se za Arenu 2024. Moj Saša Mirković stoji iza celog projekta i naravno, Rale, od tebe hoću 5 hitova, ali možda pogodimo da svih 8 pesama, ono što se ne sećate na svim mojim CD-ovima, sve pesme od A1 do A8 ili A10 su bile hitovi. Tako da očekujem da i ovaj CD bude evergreen. Draga moja Majo, mi ti želimo svu sreću. Ja vjerujem da će Rale da ubode za tebe. Rale, legenda, Rale, tolike hitove napisao, mislim njemu... Geni! Tako je, geni. I vjerujem da će sigurno da za tebe, pošto si takva kakav jesi, imaš stvarno divnu energiju, prijatnu energiju, da obode jedan veliki hit za tebe. Želim ti svu sreću u areni i u samo što ti bude. Barbie, evo, kakav je tvoj plan? Ću sam ti neku drugu pesmu, još jednom, da ljudi mogu u narodnom periodu te čuju, da te vide. Naravno, naravno, već je snimljena pesma, radi se spot. Ko je radio to drugu pesmu? Ćeš da odeš ili ćeš... Pa, ipak to će malo sačekati. Nećeš to sad da kažeš, eto. Kad će zaći ta druga pesma? Pa za nekih možda 20 dana i evo veliki pozdrav za Raleta. Ooo, znam
Franci, Rale. Rale je ovdje gostao nekoliko puta, eto, sa čerkom i od Džeja i svirao je gitaru i stvarno... Ljudi, ja Rale, jedan od obožavam. Najvećih hitmakera. Pa, yes. Jedan od posljednjih hitova koje je to radio jeste i Slobi Radanović, ako neko naravno, pita balada koja je... Ali ne samo to, ljudi ne znaju, on je napravio Zvezde Granda prvu i drugu sezonu, najveće hitove Tanji Savić, najveće hitove Ceci, radio s Marinom Tucaković. Znači, najveći prelep duet Saša i Ceca. Da. Znači, tako je, tako je. Fenomenalna je pesma. Ljudi, pošto je petak, ja neću ništa da javljam, moje stvarno bilo divno. Neka pesma sve tri u glas, mislim, zajedno da otpevate šta hoćete nešto brzo za kraj, tako ćemo se odjaviti. Petak je, vikend je, uživamo, pesma za kraj, idemo zajedno, šta god hoćete. Tako je. Odakle si sele, devojano mala, iz Srbije brale, iz Kruševca grada. Odakle si sele, devojano mala, iz Srbije brale, iz Kruševca grada. Jele kanterija i opanci, o tome se znaju Srbija. Thank you.